zaustavlja policajac čoveka koji je vozio 200 km na čas. Pa dobro, čoveče, si ti normalan, pa što toliko brzo voziš? Ajde, daj mi jedan razlog zašto si tako brzo vozio, pa ću te pustim. Pa evo ga sam, policajac. Neki dan mi je žena pobegla sa nekim tvojim kolegom i mislio sam da me ti sad juriš da mi je vratiš.